Dobar dan i dobrodošli na kanal Priče koje volite. Bal koji nije bio samo moj. Moja majka je imala 17 godina kada je saznala da je trudna sa mnom. 17. Godine kada ljudi biraju haljine i odela za matursko veče. Maštaju o fakultetima u drugim gradovima i zaklinju se da će zauvek ostati prijatelji. Ona je umjesto toga gledala 2 ružičaste crtice na testu i pokušavala da ne zaplače naglas, jer je bila u školskom toaletu gde su zidovi bili tanki. Moj biološki otac je nestao istog dana kada mu je rekla: